Ova pjesma je 100% ono inat, kao jebe vam majku svima, sad sam glavni na sceni streamerskoj, 100% je ova pjesma o tome. 100%. E, alo, bini, bao! Inat, simi, au, kakav banger. To čekaš, ovo, aha, ne. A kom je on slao ovo, ba? Kom je on slao, ba, svoju pjesmu? Ili sam se poslao? Ovo ja to prvo ovo glustera, jel ovo luster, šta je ovo? Jebote živote jebo. Ah ti boga, dra vidi pipka. Ja nisam sam ovdje, uvek tu sam sa mojom braćom, sad vozim. Čekaj, nije sam s braćom je. Gledaj braće, ja rane spremni da upica, ovaj ima pištolj ovdje. Sa mojom braćom sad vozim veliku tri, nekad se vozio bajsom u gradu gdje. Snimo šupak od kjera. Tišu za vratom, cimaju te konstantno. Dobar je lika, ti već znaš to. I čemu stres ovih dana, svi se šunjamo bez plana. Sve šetješ, sve imam sad. E, a stvarno, bez jebancije onaj, za ovog čovjeka, stvarno, stvarno svaki dan čovjek streama. I ovo ono, i, ne, respekt za što se tiče streaminga. To skidam kapu, ali puši ku... Ja nekada bio bez para, vozili bi se tamo vamo. Stigli smo do svega rano, hoću krov sa panoramom, a ona samo daje sa... Jo, evo je čim... Vidje, bradavci, jebote, jesi skočila. Ko da je komarac ujela sve, ujeo. Vidje ovo, vidje, ali vidite vi, bradavci, jebo ja, ja to ne mogu ofulat. Ne mogu ja ofulat da ga i jebeš. Respekt, al kika, to jest... Kita, šta? Na Discord sam, sad ću, brate moj. Daj sa mnom, mama, ja sam maši... Imam li ja Discord uopšte? Čekaj, na kojem si, jes ti na mom Discordu, Pantala? Ja sam prvo da imam Discord, jebo, imam li ja ljudi Discord? Ina, ina, najjače fore imam, ina... Jes ima najjače fore, ljudi? Meni došla mater, boga mi, ne, nije mater, imam ja pra babu, pra dede, sve mi ovako govore, ovako, e, alo, bidi bao, ovako ujutru mi govore kad me bude. Boga mi ima najjače fore i njegova je fora, i 100% je njegova fora i ničija druga, njegova je fora. Živim svima u inat, inat mama. A ja to sad, daš, prekucao sve streamere, jebo i meni, nugatuj svima sve i daš, kao jebi tu pičku mata. Dobro, jebi ga, ne, ti realno jest, ako štaš, ne moš drugačije, ne, realno ne moš drugačije, jebi ga, da. Brže trčim do cilja, ispred miljama sam. Mama, ja sam mašina. Mama, ja sam mašina, mama, ja da snimim pjesmu, ja bi rekao, mama, ja sam bog. Je, koji sam ja seljak. Te ljudi, onaj, lajkujte stream, nemam šta jest u kući. Najjače fore imam. Živim svima. Ima stvarno najjače fore. Inat, inat mama. Brže trčim do cilja ispred milja. Šta im se simjava fora zapravo? Nije, nemoj srat, to je od Čodi. I Čodina je fo... Jo. Jeba majk ljudi, ja, slušaj to boba. Ja jedan dan ovako odlučim, bez jer, ako odem ja na YouTube, ovako ležim ja. Vidite, ajde prije da što ocijenim njegovu, ću ja ocjenjivati pjesmu, ne znam zapjevat, nisam znam u školu pjevat, a kamol. Vidite šta sam sve instalirao na mobtelu. GTA San Andreas. GTA Vice City. Biljar. Angry Birds, ne znam šta je ovo. Horror Little Nightmares. Još jedan horror koji se igra online. Sonic, pičke matane, Zynga Poker, SpongeBob, YouTubers Life Simulator. Jebote život, znači, ja ti jednom tako igram nešto, igrica, ovo ono, čekaj da promijenim scenu. Napišite koliki vam je kurac u chat. Ja promijenim scenu, ljudi, ništa, ne promijenim scenu u stvaru, promijenim... Čekaj, previše brzo pričam, gdje sam stao ljudi? Če sam ja... Ja bez je, kontaš! Ljudi, ovo ono, na. Ja igram ako GTA, ovo ono, jer mi je, računar mi je bio skroz ono isključen, nisam ga nikako koristio ovih dva mjeseca. Koliko sam puta to još rekao, da nek na prvi counter. Strike, ja 6. I onaj... I odem ja na YouTube, jebo maj, kad ja vidim 300 klipova, čija je koja fora, bok te mazao, rekao šta je ovo, ljudi se svađaju radi fora, šta je ovo, bok te, pa dobro, njegova je fora i, na,
ja ovo ono, a nisam sve ni ispratio, ni tišta, gledam 300 klipova, kaže čoda ovo, ovaj ono, ovo, ovaj onog fura, ovo je od onog, ovo je moja, ovo je njegov, ovo je ovako, ovo je onako, kontaš. Ja gledam, brate, ba, ha, reko, ja ovo vidi, bao. Nikog, čemu to, mnogo puta sam film, temo to i mnogi ne fore ima. Šuta, šuta, ovo je dobar dio, ovo je dobar dio, dobro je, budete šutim. Živim svima u inat, inat mama. Brže trčim do cilja ispred milja mrsa. Ja sam sam bez ikog, čemu to, mnogo puta sam film, temo to i mnogi nisu bili tu kad je trebalo, ma jebo to, sve sam ih prepoznao. Ovo je na Lux 27 distrek, alarm, ovo je na Lux 27 Aj. Možeš skinut samp na fon igrat, ne mogu ba čit samp na fon igrat, pa da može igrao bi to. E, alo, bidi bao, bilde bao. Pravio sam da noć sam trošio pare uvijek sam na ko zna šta. Trebalo mi je nekog da upoznam ko bi bio tu i da nisam poznat, uživo je da mi u... Trebao mi je neko tu, kad sam bio, šta je rekao, kad sam bio poznat, a? Poznat, uživo je upoznam ko bi bio tu i sam na ko zna šta. Trebalo mi je nekog da upoznam ko bi bio tu i da nisam poznat, uživo je da... Ko bi bio tu i da nisam poznat? Svaka čast, brate moj. Ja se nadam da si našao neke dobre prijatelje. Poznat, uživo je da mi uđe ona. Volim te. Kako bi ti pojeo to uho, znaš kako bi ti gricko uho ovako, kako bi ti gricko uho, svega mi mog, jebo majku si savo bi ti pokuć, jebo mati pravo bi ti tepihe pokuć, alahem, jebo majku balu bi ti jeo s nosa. Samo ona, sad i odmah, da otvori mi oči, skrno bi da nije moje, ali sad mi drži volan, da viko sam se na nju, sve lakše mi je kad tu je. Pa čekaj, to moj cura ba, navikao sam se na nju. Al sad mi drži volan, navikao sam se na nju, sve la... Možda treba prdi previše pokuć pa kaže navikao sam se na nju. Lakše mi je kad tu je i sad znam ko mi je drug, ako od uvek su kuje, uje, mama je... Svi smo mi kuje. Ja sam mašina, čina, najjača fore ima. Evo, o, Devita dobio čovjeku spod... Imam, živim svima u inat, inat mama. Brže trčim do cilja, ispred miljama sam. Mama, ja sam mašina, najjače fore imam. Živim svima u inat, inat mama. O, dobra je MMP pjesma, iskreno, bolja od Lux 27. Ne, stvarno dobra, meni je top pjesma. Boga mi. A spot mi nije nešto, kontaš, nije neki kurac nešto spot. Gdje sam ja premo to? Žik mu glavi ovdje. Živim svima u inat, inat mama. Brže trčim do cilja, ispred miljama sam. Mama, ja sam mašina. Mama, ja sam mašina. Najjače fore ima. Živim svima u inat, inat mama. Brže trčim do cilja, ispred miljama sam. Najjače fore ima, mama! Ne vidi, bao! Jel ti jasno? Čekaj da je čodino, curi kaže. Alo! Joj, kako bi slinu prosao, jebo ja sve svoje. Što ima ljudi? 6600 lajkova, da ljudi na 7000 lajkova, ali neću nikad streamat više. Sad svi u chat, nemoj nikad streamat. A jesmo dobar ovaj Audi, što je jeba. Jesmo dobar, koji je ovo Audi? Koji je ovo Audi sa bez ebancije? Koji motor, koji Audi, koje tablice? Dobar moj Audi, bez ebancije. Nemoj čodu pičku, alaham. Aj sad, Q3, jel? Q3-ca. Dobar je Audi, boga. Gdje vi meni recite sam još jednu stvar, mi recite. Onaj... Da li ste vi ikad drkali na čodinu trijevi? Dobro bilde bao. Dobro bilde bao. Dobra pjesma, nemam šta reći. Najjači si sa streamer. Najjači. Sve tvoje fore. Stax GT, Vanimi Kralj, hvala.